Koja je tajna, koja je tajna u tome da imaš divnog psa? Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovdje vidjeti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Tam se raspada. Za to su krivi. Koca i Kjera. Ja sam. Nisam ja. Ja. Čija ošmink? Moja. Čija ovo? Čije ovo, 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 ovo i ovo, čije ovo, čije ovo. Ovo smo pokazala pet stvari koje nisu neredu, bre. Vero, ali ne, upalo je, mi smo za 20 minuta spremili ceo stan. Evo, jedan life hack, skucajte. 20 minute full cinematic epic music mix. To vam je timer, ujedno se iskajpujete da spremite. Duša i dalje nam je ono naš, tu je naš. Ali mnogo izgleda bolje nego što je preizgledalo, tako da, sređeni stan, verujte mi. Pogledajte ljudi ovo. Pogledajte ljudi ovo. Kontam ljudi da... Čekaj, malo kriv kada. Kontam ljudi da dugo nismo radili nijedan life update. Znate šta se dešava kod nas, ovako, iza scene. Imam pelene. Podignu još malo kada. Vidi kako mi kosa, oh my god, look at my hair. Što sad sad? Ja. Life update, wuhuuu, konfete, life update, happy muzika. Imamo Kjera. Ovaj pas je definitivno došao iz pakla, znači sam... Ko je tamo paklo glavni? Sam had, bog pakla ili podzemlja, ga je napravio, znači ovo je njegov Kjer. Pogledajte samo šta je sinoć radio. Brać to! Ej! Jede šminku, a? Da vidim, gdje, sa strane moj. Što je kriviš tu? Evo ga, pa da se tu moj se trane. Nemoj to jesti. To nije, ne možeš da stvariš, to je celuloza. Izjednem ga da. Nemoj jesti nos, to nije zdravo nešto. Ne ga dojem njegu nos. Nemoj to znači. Uj, znaš da ima onaj klip. Lik uzme Kjeru na nos i dune mu. Blowing dogs. Oh my god. Ti si dobar Kjer, joga ti si najdjak. A gadan je kada tu nam se suši veš. Gockat ćemo uzeti stan sa terasom. On meni ja ću duho u nos. Kad ćemo da... Da, da možemo da sušimo veško ljudi. Kada ti gledaš što? Ja hoću, to. Ajde. A ćemo prvo popravimo kola? Da. Da imamo jednu listu stvari koje želim da rešimo u životu. Veš je jedna od ovih stvari. Ide, Goco, koliko je prošla već nedelja? Kako je Kjer u našem životu? Prošla je... Aaaa! Previše. Aaaa! Pusti me! Izglači mi na dogradnju! Više od mjesec dana, ja mislim. A, jedna koliko mjesec dana. Ne, nemoj. Prošlo je mjesec dana. Dobro. Eko, moje gadne noge u kadru, fuj. Ovo je moj sušni aparat. E da, ljudi, Goce ima off-brand AirPods. Da, to nije sušni aparat. Da, neko je napisao to. To nije aparat za AirPods. A! Šta ja tebi to da radim? A! A! Motko mi je! Kako bi cijela posle mjesec dana to što imaš psa u svom životu? A! Pa ovako. Da, je tako divno u svom životu. Bukvalno, ljudi mogu da usporede, ali psi nikada. Nikad vam ništa loše ne bi uradio u životu. Nikad vam ništa loše pas ne bi uradio u životu. Koja je tajna tome da imaš divnog psa? Ja sam, moj cilj u životu je bio da imam najvaspitanijeg psa ikada u životu. Najviše da bude vaspitan u cijelom svijetu. I ja sam tome uspela. Da želite znati moju tajnu. Želim, molim te. Samo kupite... Lik te bukvalno ništa, ovo još nisam vidio. Gde mi je AirPod? Nemoj me gristi. Lik će te ubiti bukvalno. Nemoj to raditi. Da li bi nekome preporučila ovu rasu? Znači... Bukvalno, nemojte da radiš te koje raso da uzmite. Samo! Ja sam znala da se hrtovi malo znaju grisiti. Ako
ako razmišljate koju rasu uzmete, bio to za stan, za kuću, za terasu, za sobu, ja vam preporučujem italijansku krta. Zašto su oni kao mačke, oni su tako mirni i samo se mazi i vole vas. Znači, one vas i krtovi vas vole najviše na svijetu. Krtovi svoje vlasnike! Nemoj to raditi! Zašto si bezobrazan? Zašto si bezobrazan? Ja bih vam preporučila ovu rasu, zašto su to najdivniji psi na svijetu. Oni toliko vole svoje vlasnike da vas u životu nikada ne bi povrijedili. Još jedna stvar kod ovih pasa je to što su toliko mirni, ne grizu ni igračke, a kamo ni ljude. Znači nikada se ne grize ovih to. Ništa. Evo. Ništa. Pravati se odećom. Ništa. Ništa, upravo je ugriza majicu. Ovaj kjer je savršen. Svači način života. Waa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 a
zato što je mali i kompaktan i stavio svaki komer. Molim vas, uzmite ovog demona. Demona, uzmite ga. Toliko lijepo kad mazite po stomaku i ostate kožu. Znako kao, mazi životinje ovako, da maziš sebe ovako. Ja volim veterinare. Ja volim čisti divu kod njih. I volim da mi daje svoje pare. Jer vidite veterinara, dojela sam tkije na pregled, evo ti 5000 dinara. Može. Ja to volim da radim. Mi su radili ćemo 5 puta. I radit ćemo još 15.000 puta. A ako ova rasa vam to dozvoljava, jer su oni stalo nešto im se dešava, jer morate ga jedete, vidite. Ima malu flekicu bijelu na nozi. Oh my god, 5000 dinara. Oh my god, a si ih sada crnila. Nije dovoljno crno. Da. I to je to što se tiče ove rase. Oj, rent, brate. Ovo je ceo klip, ja? Jej, ti si devojke. A, znači, kjer je, znači... To je bio update posle mjesec dana. Ne! Ne! Mislim da sada... Ti znaš šta je ono na glavi? Možda imam lošu frizuru. To je okej, brate, ja sam imao zadnjih 3 mjeseca lošu frizuru. Da, da, dobro. Šta doba? Zar nisi nekada ćemo ga prodati? Za džabe? Hoćemo. Ajmo. Spravim oglas na Instagramu, kačiš i da pas bude deportovan iz ove kuće. Šta? Vidi ga. Šta on tamo uvijek nađe nešto? I šetamo ga napolju. I ima svoje igračke. I opet lik nas urniše. Sad ću ovo napišem, prodajem psa, 0 dinara. Može. Kao da znaš šta se dešava. Ti ćeš biti prodan. Ti znaš da ćeš išti ko šintera. Au, brate, nisi svesta šta se dešava. Spozire što tužnju facu da se što pre proda. A to vaša frizura kao ono, gdje mi je propastio. Okej, čekaj malo sam da navestim kadar. E, taman da Ivan uđe da se vidi kao koji je kjer. Ne, gocu. Ej! A! Ne! Kjeru! Znaš šta je fora? Nije cijepio tekst. Ej! Ne! Ne! Jem ra, nudim. Jem ra, izgleda kao ne znam koje ovo slovo. Ne možemo ga se tarasiti nikako. Evo. On se bori za svoje prava, neće da ide kod šintera. Ideš kod šintera. Ajmo kod šintera. E sad, jedan ozbiljan life update, šta smo odlučili. U zadnje vreme, mislim, neću da kukam, a znate koji je trenutno period svima u svetu i zašto kažem neću da kukam, zato što neki ljudi nemaju posao, neki su dobili smanjene plate, ne kažem zarađujemo i mi manje, sve to stoji. Ova pandemija je uticala na sve, pa i na nas. Prati! Moglo je biti mnogo gore, ali ucijelo je to da smo dosta manje, da kažem, ono, produktivni. Izbacio mi dobre klipe, u zadnje vrijeme smo imali baš par dobre klipa, ono, sa reklamama i sa voiceoverom i sve. O, ste ludi, niste normalni. Međutim, mi želimo da radimo više. U životu jedna od najbitnijih stvari je ta disciplina i momentum. Što to znači? Ti ako vežbaš 200 dana zaredom, 201. dan će ti biti mnogo lakši nego da ideš
od nule. Znači kad imate momentum, kad imate disciplinu da stalno radite, trenirate ovo ono, onda će uvijek biti lakše taj sljedeći trening. Isto tako i sa snimanjem. Mi smo zadnje vrijeme da izbacimo toliko često klipove koliko smo inače izbacivali i odlučili smo da vratimo taj daily upload famozni i da probamo da cepamo klipove svaki dan. Gotovo šta mi što ćemo moći? Čisto da samo krenemo da izbacimo klipove, da radimo više, da steknemo tu opet rutinu, da cepamo klipove često. Kako smo prekinuli daily upload, uvijek pokušamo neke tematske videe, ovo ono, pa imamo jedno 10 klipova mi stoje u folderi koji nisu završeni i koji ne znam kako ćemo završiti ili su preambiciozni ili ovo ono, a onako nemamo volje da ih završimo. Sad cepamo daily upload, inače moraš da završiš klip. Kakav god da je, mislim, bit će nam dobar klip, ali moraš da ga završiš danas, za sutra. I to je taj update. Čisto da se zna, ovo snimamo dan kad tada izađe klip i vjerojatno neće izaći 11, što znači da daily upload, prvi dan smo već zeznali. Kaže Goca, daily upload, nismo nekada će izaći u 11, ali trudit ćemo se budu u 11. Goca, imaš ti nešto sabete još za život? Pomozite mi da se rešim kjera. Dovela smo demona u kuću, brate. Dovela si ga ti u kuću? Ti si ga dovela. Oh my god, imam life update. Dare, ovo je kjera više od mene, rekao sinoć da spava s nama u krevetu. Znači ja ovo što... Uopšte ne volim ovog psa, znači lud je previše bre. Sad imamo avgust, ima da pocepamo. To je plan. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Ćao malo nešto.